Pozdrav dragi moj publikume, pa kako ste? Šta radite? Jeste dobro? A danas je ponedeljak, došao sam malo ovdje prošetati u park, sjeo sam da odmorim. Da ne kažete da samo papam i da samo ležim, znači evo me u parku na Kamberović polju. Imao sam neki poslova oko banke i toga, pa sam to završio. Pa sam vam odlučio malo da ispričam neke svoje dogodovštine kad sam bio malo manji i kad sam odrastao i to. Jer to mislim da nisam pričao nikada. Malo nešto sam pričao, ali mislim da bi sad bio pun pogodak da vam to ispričam, da se malo možete nasmijati. Ne samo kad sam bio manji, nego i kad sam malo odrastao, kad sam malo bio ozbiljan i neozbiljan. I ne znam, vala sad, ne mogu se sjetiti koliko sam imao godina tad, ali mislim da je bilo 5-6 godina, nisam još prvi razred krenuo, pošto je, mislim od 7 da je tad išao u školu, ko sam ja trebao da idem u školu. I bio jedan komšija gdje smo živjeli prije, i on išao u džamiju i tuda je prolazio kraj moje kuće. I on kad bi naiđao, meni samo kaže, hoćemo li ja jedva dočekam, idemo u džamiju. Meni se to svidlo, dragi Allah, naravno da mi moralo mi se svidjeti taj odlazak i kroz džamiju i to sve. Jedan dan, ne znam koji je bio namaz, nema avde. Znači ja avde otišao. Ja odem sam, ali pošto je kod nas između naselja, dva naselja su ima magistralna cesta. Razumijete, 80-90 se vozi. Na sad, ja sam tu otišao, prešao tu cestu, moja mati saznala to sine, ja, kad sam ja došao, ona mene ublako vola u kupcu, sine, ja nisam mogao dva dana. I taj isti Avdo, njegova žena, ja mislim da su umrli, da im se Allah smilo, ako već nisam to rekao, imali su krave. Ja sam, kad sam bio mali, isto tako volio životinje. Ja nisam imao autiće, nisam imao kamione, nisam imao ništa, ali sam imao čitav zoološki vrt u igračkama, konje, krave i to ostalo. I oni su prepinjali tamo na neke livade krave, svoju kravu i ja sam vidio neko vodi ovce i evo ja sam krenuo za ovcem. Ja sam jedno 5 km sine otišao za tim ovcama. I oni mene su moji tražili, ne mogu me sad naći. Ne znam niđe gdje sam ja otišao, hej, kad su saznali gdje sam. Kako sam tad dobio popare, ja mislim da mi tad se zamrzlo, tad sam zamrzio i ovcu i kravu. I sve one životinje što sam imao pobacio sam. E toliko sam ja to bio zamrzio da je to čudo. Ajde, ja sam krenuo u osnovnu školu, imao sam jednu učiteljicu. Malo bila stroga, a ja bio šarijas, nisam htio slušat, bo je bio umpuštan. Ma nema, to ja po času sam skidao sine patike, pio, jeo po času, ona meni to sve je znala pobacat u kantu za smeće. Koliko sam ja bio ljut, koliko nisam pio da slušam. Jedne prilike njoj valjda više, kako bi to sad rekao, da ne bude, dojadlo je to više, da mene trpi i ona meni kaže, slušaj, vidiš, a bili posteri gore na zidu i bili oni hamer i to, i ona meni kaže, slušaj, danas je petak. Još jednom uradiš neke glupost, ja ću te danas ovdje zakačit na ove postere i ti ćeš, kaže, do ponedjeljka tu visi. Ona je mene tako prepala da ja više nikad nisam bio ašarijas i otac sam ja, sine, slušao nju do petog razreda. Ja u petom smo imali onda nastavnike tada. I u šestom razredu, neće mene matematika, ne mogu ja one razlomke, ma nikako si. Ma nema, glup. Nisu mišli razlomci da spita Božija. I mene, ja obori me napopravni. Ha, ja sam čitavo ljeto učio, ma ne mogu ja naučiti, meni ne ide. Ta materija ne ide, matematika, njim nikad nišla. Ma ne mogu ja naučiti da si ti, ma isto da je sveto pismo to objara. Ma nema, nema šanse. Ja sam došao na popravni, hej, ona je mene oborila na godinu. Aj, kad ste očuli ostali nastavnici. Na nju, pa gdje ćeš njega oboriti, on je najbolji učenik, ovako onako, miran, svakoga posluša. Neću ona ni da ću, ja sam sine okinuo godinu u šesti razred. Ja sam mislim da sam jedan od milion koji je pao u šestom razredu. Svi padaju,
u 9., 8., 5., ja sam jedini koji pao u 6. razredu, isto iz razlomaka. I više nikad u životu ja nisam pao. To mi je bila škola, ja mislim, za čitav moj život. Hajde, ja sam završio osnovnu školu, je kako, nekako, stvarno nekako dobrim sam prolazio. I upišem jednu srednju školu koju sam već imao prilike da kažem. I kad me iz te škole izbacilo, onda sam dobio depešu da sam mašarijas, da sam svakakav. I pošto me nije tijelo da svugdje primi, zbog toga što sam imao taj papir da sam mašarijas. I jedna škola me jedva primi i završim ja neki smjer koji uopće puno ne traži se za poslove i uopće nije važan toliko. Ajde, ja sam to jedva nekako završio, a ne može se zaposliti. I hajde, onda posle te srednje škole moji su imali neku radnju i to se držali. To sam imao prilike jednom da isto da kažem. I posle toga, posle očeve smrti, to je sve završilo kako je završilo, nažalost. Onda sam išao po Švicarskoj raditi, po nekim restoranima, u stvari džematskim restoranima, da bolje to objasnim. Između ostalog, volim taj posao da radim, ali sad ga trenutno ne radim, pošto sam radio u svojoj Zenici, odlučim se i vani i posle Švicarske, kad sam se ponovo vratio tu, odlučim se da idem u Zagreb. Jedan period mog života predivnog sam proveo u Zagrebu. Među ostalog zaposlim se u jedan kafić koji sam radio par mjeseci. Ali nisam nešto vidio hajra u tome. I onda se zaposlim kao vozač taksija. Njime vozi taksi. Hajde, to je na početku nekako meni bilo preteško zapamtiti neke ulice. I nikad i nisam mogao zapamtiti Kišpetečova, stara matologija i tako to, nisam mogao zapamtiti i nikako. I u tome sem belaju, zafati me korona i budem tamo za koronu i nisam radio koronu. Ali prije toga, pošto ja volim ovako havljati, volim papati i svašta nešto, odem u jedan fast food, tu je bio kebab dobar i hamburger i ostalo. I upoznam te ljude koji su držali to i ovom prilikom i puno pozdravljam. E, tako, pošto ja volim havljati, tu smo upoznali te ljude. I počnem ja kod njih da radim kao dostavljač. Oni su imali nekog spaćaka, neku pandu sine. Ma jedva ja uđem u to auto, malo bo dva sa dva u no auto, bo malo nešto da Bog sačuva. E, mi smo trebali neđe da idemo, ja sam morao nazad da idem, da sjednem. I pošto je bilo ono troja vrata, ovaj gazda tog auta, sjedište, zbirno stomakom, sjedište, tako sam povukao volan i to neće da se vrati. I on počeo da galami, vidi šta uradi, ti tvoj stomak, drmaj, ne može. Aj rekao, da izađem, ja pa ću vrat. Ja sam ti sjeo na to sjedište, čim sam ja sjeo, ono se samo vrati. I on njemu sad huja, njega huja ufatila što on nije mogao napraviti, a ja sam napravio. Oj, dragi, Allahu inali. Ta korona, ono nije se moglo niđe puno hodati, nije se moglo puno izlaziti. Ja sam bio često kod njih, pošto smo se baš ono našli i suglasili. I krenuo sin od ovoga čovjeka, od ovog mog prijatelja, da ide da mu plati loto. Ja imao za njih 20 kuna, znači mogao sam za to 20 kuna jedino hljeb kupiti. I on je krenuo i ja njemu viče, hajde ba, ispuni meni to, ja to inače ne kockam, ne igram. Hajde, rekao, i meni to ispuni, pa ako bude, bude. I on je meni ispunio i došao je on, ja hoću kući. Vi će oni meni ostati listić, ma je rekao, ja sam sreće da Bog sačuva, kako ja da išta dobijem, razumiješ? Ma jok, rekao, ma nek stoji tu, ma kako to, rekao, nisam ja te sreće. Kad oni mene zovu pola 10, pa kaže, pa ti nisi normalan, pa ti imaš sreće koliko si teza, kako sreće, sad ja nisam išao na to,
Nisam ni pomislio da se radi o tome. Kaže meni ovaj cikica, kaže jedan je te broj falio do euro jackpota. Ne znam, uglavnom jedan mi broj falio. Kako, rekao, jedan broj, daj da ga rodimo, majko. Kaže, jedan broj ti falio. Dobio si 2000 nešto, onih kuna. Ujoj, rekao, hvala ti Bože, da se malo pomognem, jer korona je svakog zadavila. Ja jedva čekao da mi ujutru ustanemo, da ja idem, da dignem te pare. Ja nisam mogao dočekat, puno sam ja sjedio, nisam mogao dočekat. Kad mi, sine, ujutru, ja odem po taj listić, onaj lutriju, kaže, ne možeš dignuti. Šta ba ne mogu dignuti? Ne moraš dignuti korona. Moraš, kaže, čekat 3 mjeseca dok taj stožer nešto ne odobri. A te ja rekao, odobrim, pa švit. A mi misli, rekao, sad kad fino, ja uzmem malo ćevapa, hamburgera, pljeskavica, da ste izgotivili. Nismo taj dan ste izgotivili. Morao sam čekat 3 sedmice. Ej, koje sam ja sreće, da ne kažem kakve. Tako je, moja dogodovština ima koliko hoćete. Bože, sad ću.